utakmica trećeg kola play-offa, koje je Radnički slavio 27-25 nad ekipom Železničara iz Niša. Prvi će nam se obratiti sa svojim utiscima igra Železničara Aleksandar Pavlović. Dobro, ja sam svima. Pa ništa, ne bih da dužim, ja ti čestitao bih Kragovicu na zaslužnoj pobedi. Mislim da smo dobro igrali i odbranu, da su nas samo ziceri koštali svih 60 minuta i pobede. Dosta smo ih promašili. I to je to, Bože moj, okrećemo se sledećoj utakmici i još jednom sve čestitke Kragujevcu i dalje tako će. Hvala. Ispred Radničkog, novopečeni reprezentativac Ilija Bogdanović, tvoji utisci. Prvo da se zahvalim protivnicima na fair korektnoj borbi, igra je bila odlična i napad u odbrani. Da pohvalim svoju ekipu, jako teška nedelja za nas, tri utakmice u 7 dana. Izborili smo Final Four protiv Dinama, to smo se jako potrošili fizički i emotivno. Šta drugo, čestite mojim momcima. To je to. Momci, ako hoćete, Radničara, gospodin Đorđe Teodorović. Čestitam Radničkom na pobedi i hteo bih da pohvalim momke za želju koju su imali tokom cele utakmice. Nismo imali dovoljno snage, niti drugih okolnosti koje bi nam donele neki rezultat koji je bio malo realniji, ali sad se okrećemo ovom daljem periodu koji dolazi i da je sigurno nedelja koja nam je potrebna bez utakmica da spustimo malo strasti i da krenemo u analizu gde to grešimo. Mnogo zicera promašujemo, ne možemo da zadržimo mir i kada dobro igramo, vidim da je odbrana napredovala, krenuli smo odlično, onda poremete nas neke isključenja koja su upitna i izgubimo ritam i mirnoću i onda se to okrene kada igramo protiv ovako dobro organizovane ekipe na terenu koji nije domaći za nas, onda se to rezultatski pokaže da ne možemo na kraju da odradimo kako treba. Poželeo bih, prvo bih čestitao Radničkom na fenomenalnom uspehu plasmana u play-off, a posle i Final Four kupa i da poželim da ostvarite svoje planove koje imate i još jednom čestitke za pobedu. Sljedeće kolo, gospodine Teodoroviću, sljedeće kolo je u Nišu protiv Partizana, to je sljedeći vikend je slobodan, pa onda u sredu nam dolazi Partizan, još jedna jako teška borba i to je ono što krasi play-off, da ovakve utakmice idu iz nedelje u nedelju i treba se konsolidujemo da vidimo šta možemo da izvučemo iz ekipe, pa nadam se da će to biti pravi derbi. Hvala. Samo da vratim. No, vidi. Šef stručnog štaba, Miloš Titerović, večeras i bez Miloša Prodanovića. Ovako, pre svega čestitke kolegi Todoroviću na stvarno dobro igre i iz Niša je za mene stvarno jedna fenomenalna ekipa i jako teško igrati protiv njih, imaju ozbiljan broj kvalitetnih i iskusnih i mladih igrača i sigurno ih čeka svetla budućnost. Danas mislim da je to samo u toj nekoj samoj završnici, možda smo bili malo smireniji. Dali je te neke penale koje su oni promašili, možda neke zicere, neke zicere situacije. I eto, to je napravilo razliku, bez obzira na sve, nakon jedne jako teške nedelje, ovo što je i Bogdanović Ilija rekao, imali smo dve utakmice za nas jako teške, ostali bez Prodanovića sa stvarno kratkom klupom i malom rotacijom, uspeli da iznesemo ovakvu utakmicu. Čestitao bih svojim momcima stvarno na velikoj potrošnji i požrtvovanosti danas i na samoj pobedi. I još jednom sve čestitke kolegi i želim se najbolje nastavku takmičenja, ne sumnjam da će biti tu u vrhu jer stvarno imaju odličnu ekipu. Sljedeće kolo? Sljedeće kolo, gostujemo u Vojvodini, tako da, samo osmeh. Pa iskreno, evo vidite, ostali smo bez Prodanovića juče, mislim, stvarno smo se poremetili, izgubili smo dan i sinoć trening, jako loša situacija, na sreću, hvala Bogu, sve se dobro završilo, dobro je dečko, vratit će se kad se bude vratio, do tad spremamo se da se oporavimo od ove tri utakmice, da se osvežimo malo, Bogdanović nam je sa reprezentacijom, tako da ćemo biti u nekom skraćenom sastavu za spremanje samo sa Vojvodinom, ali imamo dovoljno vremena, igramo šta da radimo, šta je tu, je tu smo, gde smo, ovo smo tražili, u play-offu smo, svaka utakmica će nam biti ovako teška, preteška, dok budemo mogli igrat ćemo punom snagom, to je to.